Mời đọc lên chào. Chào sĩ mà. Chào sĩ mà evo i mene. Mời đọc lên ja danas imam tačno 16.400 pratilaca i hvala vam na tome što nas u toliko meri gledate i podržavate. Ovo je za nas misaona imenica, nikada nismo ni sanjale da ćemo imati toliko pratilaca i zaista hvala vam od srca. Danas u znak zahvalnosti pogledajte video pod nazivom 10 zanimljivih činjenica koje niste znali o meni. Da, to će istovremeno biti kolab sa našim drugarom Nemanjom Živanovićem. On je jedan ovako simpatičan dečkić koji ima mnogo lepe snimke, obavezno posjetite njegov kanal. Moje Delene i ja smo odgledale sve njegove snimke, vrlo su zanimljivi. I obavezno pogledajte današnji video koji će on objaviti također pod ovim istim nazivom. Pa, da počnemo. Nadam se da će biti zanimljive. Prva činjenica koju niste znali u meni. Ja sam rođena tajskim jezom. Kao što je Magdalena već rekla, činjenica broj 1 jeste da je Magdalena rođena carskim rezom. U trenutku rođenja imala je 3 kg i 180 grama, a kada sam je posle 5 dana donela kući, nije imala čak ni 3 kg. Bila je dugačka 49 cm, tako da je spadala u red tih, da kažem, sitnijih beba. Međutim, vremenom je baš napredovala i danas je baš visoka, ima čak 100 cm, odnosno 1 metar. I eto, svi misle da ima 5 godina, a u stvari ima 3. Kao što znate, po rođenju svaka beba dobija ocenu. Magdalena nije bila savršena, ali bila je blizu i dobila je ocenu broj 9. Toliko o prvoj činjenici. Druga činjenica jeste da nemam probušene uši. Druga činjenica jeste da Magdalena nema još uvek probušene uši. Planirala sam to da uradim pre nego što je napunila godinu dana, međutim, bilo mi je žao. Znala sam da će plakati, plašala sam se da joj se ta ranica ne inficira, tako da, eto, još uvek ih nismo probušili, ali morat ćemo to uskoro da uradimo. Važi? Jer imamo puno minđušica. Sutra ću da mi. Dobro, sutra. Toliko o drugoj činjenici. Ta činjenica koja niste znali u meni jeste da se nisam sisala. Treća činjenica koju niste znali o Magdaleni jeste da se ona nikada u svom dosadašnjem životu nije šišala. Evo, kreni se, bubu. Ovo je dužina njene kosice. I nikada se nije šišala, znači to je sve što je kosa porasla za ove 3 godine i 4 meseca. Mi smo nekoliko puta samo kratile šiške, što ste imali prilike da nam snimku i da vidite. Međutim, i šitili? Da, međutim ni šiške sad odavno nismo kratili, mislim da ju je lepše ovako. Eto, morat ćemo uskoro da posetimo frizera. Meni iskreno bilo žao da je šišam, zato što ima ovde jedan čuperak koji joj je najduži. I taj čuperak je zapravo datira od rođenja. Taj deo kose nikada nije opao i nekako mi je zbog toga bilo žao da je šišan. Toliko o trećoj činjenici. Sva činjenica koju niste znali u meni jeste da nikad nisam pila čaj. Kao što ste čuli, nadam se da ste i razumeli, četvrta činjenica koju niste znali u moj bubu jeste da ona nikada u svom dosadašnjem životu nije pila čaj. Čak ni kao najmanja beba. Vjerujem je baba sipala u neku kao... Flašicu, da. Ja nisam htjela da pije. Nije htjela da pije. Baba je sipala u jednu flašicu od soka, želeći da je prevari, pošto je bila prehlađena, kao što je i sada. Međutim, ona je to samo pomirisala i rekla, poj, neću ovo da pijem. Tako da, stvarno, ne možemo čak ni da je prevarimo. Sam posle pila vode. Posle pila vode, da. Eto, toliko o četvrtoj činjenici. Znači, nikada još nije pila čaj. Ni ja ne volim da ga pijem. Nija. Nija. Peta činjenica koja niste znali u meni jeste da sam prvo kad sam bila godinu dana sam mislila prvi put na more. Peta činjenica jeste ta da je Magdalena prvi put išla na letovanje, odnosno na more, kada je imala 14 meseci. Bilo je to 1. septembra, išli smo na Tasos, mesto je bilo Potos i bilo je mnogo lepo. Jedino mi je žao što sa tog letovanja nemamo baš ni jedan snimak, ali mogla bih da napravim jedan slideshow, pošto imam veliki broj fotografija. Eto, to ću raditi ukoliko budete želeli. I eto, ni tada kao ni ove godine nije smela da uđe u vodu. Pa sam se kupala u moj bazenčić. Kupala se u svom bazenčiću
ali najveći deo vremena je spavala na plaži, ja mislim od straha. Bila je prestravljena, nije čak smela ni na pesak da stane. Eto toliko o petoj činjenici. Činjenica ko niste znali u meni jeste da sve etikete sa tvoje sveće. Šesta činjenica, nešto što je vrlo zanimljivo, jeste da Magdalena seče sve etikete sa stvari. Bilo da su duksići, majice, trenerke, farmerke, pantalone, znači sa svega seče etikete. Ne znam zašto, ali evo, ovo je jedna od retkih majica koja još uvek ima etiketu i stvarno ne znam kako je to uspelo da ju promakne. Eto, to je malo, malo zanimljivo. To je bila šesta činjenica. Sedma činjenica ko niste znali u meni, da sedmo nisam jela kokice. Sedma činjenica koju niste znali o Magdaleni jeste da baš dugo nije jela kokice. Prvi put ih je probala ovog leta, 1. juna i baš su se mnogo svidjela. Nisam je davala iz razloga što sam se plašala da će one ljuspice zastati u grlo, što se i meni dan danas često dešava. I sada će vam Magdalena objasniti kako se prave kokice. Pa hajde da pogledamo. Magdalena, hoćeš da nam objasniš kako se kokaju kokice? Ha. Ajde, izvali. Ovako se kokaju kokice, onako. Šta se prvo stavi u šerpu? Prvo se stavi ulje, pa sve to dok se uljeje. Dobro. Onda posle stavi kokulju. Dobro. I posle, kako se zove... Se to posoli onda malo? Posle malo posoli, pa posle izvrti se neku sinicu i staviš na sto. Bravo! Magdalena, izvali tvoje kokice, napravljene po tvom receptu. Probaj. Su lepe? Pored toga što vole da jede kokice, vole da jede isto tako i kuvani kukuruz, ali nikada do sada još nije probala žvake, kao ni tvrde bombone, zato što se plašim, jednostavno još uvek ne znam da ih jede. Toliko o sedmoj činjenici. Ajmo dalje. Osma činjenica koju niste znali u meni, jeste... Da nemam nikakav mladež na telu. Znači, osma činjenica jeste ta da Magdalena nema baš ni jedan mladež na svom telu. Mislim, to je sve individualno, zavisi od deteta. Neka deca se čak i rađaju sa mladežima, neki ih dobijaju sa 3 mjeseca, 9, posle godinu dana, neki sa 3 godine. Magdalena još uvijek nema niti jedan mladež. Ja sam očekivala da će se prvi pojaviti kada je napunila godinu dana, međutim, ništa od toga. Tako da, eto, to je... Osma činjenica. Ajmo dalje. Činjenica koju niste znali u meni jeste da trebam da izgovorim neka slova. Deveta činjenica jeste da Magdalena još uvijek ne zna da izgovori neka slova. Prvo slovo koje ne zna da izgovori je slovo š. Kako kažeš šuma? Suma. Suma. Zatim ne zna da izgovori slovo ž. Kako kažeš žaba? Zaba. Zaba. I ne zna da izgovori slovo r. Kako kažeš riba, ribi, grize, rep? Iba, iba, grize, rep. Jiba, ibi. Jiba, ibi. Dobro, odlično. Inače, slovo L je dosta rano naučila da kaže. Bravo, eto. Toliko o devetoj činjenici i ajmo sada na poslednju. A poslednja činjenica je zapravo jedna strašna tajna koju Magdalena krije. A sada ćemo vidjeti šta je to. Pre nego što pređemo na našu poslednju desetu činjenicu, jedna vrlo zanimljiva vest, a to je da Luis Fonsi danas gostuje u našoj zemlji, tačnije u Beogradu. Nastupit će večeras u Beogradskoj areni i bit će prepuno. A koliko je Luis Fonsi popularan i koliko svi vole pesmu Despacito, govori ta činjenica da su sve karte rasprodate u rekordnom roku od samo 15 sati. Pa, lepo se provedite svi i igrajte uz Despacito! Mi naravno nismo ni pokušavali da kupimo kartu jer to je ipak veliki skup i nije primereno ovako maloj dečici. Ti ćeš Magdalena ići kada porasteš. Lep provod svima. Evo i desete činjenice, to je zapravo jedna strašno, strašno tajna. A to je, Magdalena, šta to kriješ, reci? Da sam siki. Magdalena je skoro do treće godine sisala siku. Ovo je stvarno strašno. Katastrofa, ali dobro, eto ja sam sisala 2,5 godine, Magdalena je malo duže od mene.
Malo smo preterale, ali eto, bilo mi je žao da joj ne dam kada već toliko voli. I to je bila njena strašna tajna. Eto, toliko od nas za danas. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Meni inače bilo jako, jako teško da smislim ovih 10 činjenica koje već niste čuli. Zato što smo u onom našem videu odgovorili na skoro 70 vaših pitanja, da smo rekli bukvalno sve što vas je zanimalo o Magdaleni, tako da nam je ovo baš bilo teško, ali nadam se da su ove činjenice vama bile zanimljive. Eto, toliko od nas za danas i nemojte zaboraviti da pogledate video Nemanja Živanovića pod istim ovim nazivom. Veliki pozdrav i poljubac za sve! Hvala vam puno što nas u tolikoj meri gledate i hvala na svim lepim rečima upućenim meni i moju bubu. To nam mnogo, mnogo znači. Ćao svima, hvala to me gledate. Ćao svima. Ćao. Vidimo se uskoro.